uz izgradnju Žeželjevog mosta sa pristupnim saobraćenicama u kojima ZIG značajno učestvuje. Tu su i završetak izgradnje Bulevara Evrope i još jedno saobraćeno povezivanje sa autoputem izgradnja čak tri prečistača otpadnih voda i desetine kilometara nove kanalizacione mreže. Direktor Zavoda za izgradnju grada Goran Višnjić kaže za Novosadsku da je jedan od najvažnijih prioriteta preduzeća koje vodi poboljšanje gradske putne mreže. Saobraćene gužve koje sve više opterećuju gradske arterije rešavaće se već na ulaznim pravcima. Zato će, kako Višnjić ističe, uslediti izgradnja još jedne trake na Temerinskom putu, od Savske do Autoputa, zatim izgradnja kružne raskrsnice na trasi Senta Andrejskog puta i Primorske, sanacija Senta Andrejskog i projektovanje još jednog mosta pored postojećeg. Po okončanju izgradnje Bulevara Evrope, najvećeg infrastrukturnog projekta u novijoj istoriji grada, koji uz 3 kilometra dugu deonicu podrazumeva izgradnju novog mosta na kanalu DTD, Novi Sad će u potpunosti raspolagati sa obraćenicom od izuzetnog značaja za dalji razvoj grada.